Lane moje, gde je Milena? Evo je, kafu nam sprema. To je ta jaka žena, što stavlja kocke šećera. Sada, pošto sam ja danas imala i drugarice i pila sam mnogo kafa, znači sada samo za vas. Hvala Milena. Dirnuti smo pažnju. Nego nemoj prejako, molim. Dve kašičice šećera. Ali kad gosti dođu, da ne kažu da žalim, ja onda malo jaču stavim. Koliko ste rekli šećera? Dve kašičice. Da ne bude mnogo, evo će mi šećer. Kako mnogo, pa rekla si da ne žališ. Ajmo da kafenišemo i da radimo. Ja obožavam kuhinju. Uopšte kuću obožavam. Kako da kažem, ono, baš sam kućna žena. Wow, kućna žena. Znači da voli da sluša house muziku. Ja? I zaista mnogo volim da kuvam. Kada mi je vreme dozvoljava i kada nisam na putu i kada nisam u nekoj žurbi. Pa naravno kad vreme dozvoljava. Pa nećeš da kuvaš po kiši. Da, nema veze. Najvažnije je da je suprug zadovoljan. Jer put do muškog srca ide preko stomaka. Moj suprug kaže da sam izvanredna. Šta? Šta? Domaćica i kuvarica, ali ipak to je nešto što morate da radite, jer morate da jedete, znači morate i da kuvate. A znači ne može uvek da mi pričini zadovoljstvo nešto ono što moram. Dobro, ne mora se na primjer gajiti cveće, ali je lepo imati. Pa da, voliš li ga ti? Ja mnogo volim cveće. I ovdje sam par godina, 5-6 godina u ovom novom stanu i vidi se u ovoj prostoriji da imam cveće. Znači cveće baš volim, ali ga ne uzgajam, nego kupim ovako gotovo pa ja ga negujem. Kada vidim da počne da vene, ja zamijenim, kupim drugo. Au, ali ga neguješ. Bolje uzmi iglu u ruke pa vezi cvetne goblene. Goblene nisam nikada vezla i ne znam da vezam goblene. I što se tiče tih ručnih radova, nisam nikada nešto bila sklona tim radovima, ni da sam nešto heklala, da sam nešto vezla. Znači, ne vezem goblene. Dobro, ima vremena, naučit ćeš mi. Aj, dobra je stvar što vezeno cveće nikad ne vene. Ha, da. Ja pjesme pišem još iz osnovne škole. I imala sam svoje tekstove na mojim prvim pločama. Kasnije, dosta kasnije sam počela da i komponujem. I do dana današnjeg ja maltene pišem sve za sebe. Znači muziku i tekste. A super, i to je neka vrsta heklanja. Da, ali sa notama. Da, koje su to pesme, Milena? To je pesma Zar ti mene nije žao. Već sam rekla Poželi na majko sreću. Jaka žena, ne pitaj me šta mi je. I recimo posljednja. Žao mi je, žao mi je. A što ti je nas žao? Reci Milena, reci pravo. Aj, ti lepo komponuješ, kolega. A da čujemo kako to Milena radi. Znači ja pritisnem ovako normalno i pevam i ono odnesem takav snimak, odnesem tako da kažem neobrađeni sirov snimak, ali se čuje melodija, čuje se tekst. Koja melodija? Koji tekst? Ne čujemo ništa. Ajde, zapevaj nam Milena, zapevaj. Ne pitaj me šta mi je, moje srce boluje. Srce moje, jer želi da bude tvoje. Bože mili, kakav divan dan. Salutajućom kamerom, uvek nasmejan. Ja najviše volim da pišem pesme.